Danas je 7. jul, dan kada Bačkopalančani proslavljaju slavu svog hrama, pravoslavne crkve rođenja Svetog Jovana Krstitelja Ivanđan. A danas se takođe i održava treći dan najveće bačkopalanačke manifestacije Dunavskog bala. Mi se nalazimo u Slovačkom domu, gde se trenutno održava već tradicionalni šahovski turnir. Ovog puta, za razliku od prethodnih, smo se opredelili ovde za Slovački dom zato što je klimatizovan prostor, pa da bi obezbedili učesnicima, odnosno šahistima, bolje uslove, opredelili smo se za ovaj ovde prostor. Do sada smo svaki put to radili u sportskoj hali ove Tikvara. Na turniru očekujemo negde između 60 i 80 učesnika. Vidim već na startu da je odziv izuzetno dobar i jak. Ima iz Odžaka, iz Bačkog Petrovca, iz Vrbasa, Kule, okolnih mesta, Novog Sada, iz jako mnogo mesta, uglavnom iz Vojvodine. Znam se sigurno da su se najavili iz Beograda. Imamo iz Beograda učesnik, tako da ima gotovo iz čitave Srbije učesnike i znam, vidim da će biti određeni broj velemajstora, odnosno jednih od najboljih igrača Srbije u ovom trenutku. Tako da očekujemo da bude turnir izuzetno jak i kvalitetan. Ovo je tradicionalni turnir, znači evo možete vidjeti, okupilo se možda 50-ak ljudi. Ranije se igralo u nekoj dama lošije sali na sportskom centru, ali sad je mnogo bolje. Klima je uključena, sve radi. Ima na turniru dva velemajstora, osim mene velemajstor Roganović, tako da bit će solidna jačina. Mislim da ima i par intermajstor Vojedinović, nekoliko FIDE majstora, tako da pa ovo je takozvani vikend turnir, znači rapid, ubrzani šah, igra se na otprilike 15-ak minuta po igraču, tako da to je sasvim solidna jačina. Tu je Popović Milan, mislim da je on intermajstor. Da, znači biće zanimljivo. Ja mislim, pošto relativno često igram na ovakvim turnirima, recimo bilo je turnira gde dođe po 10-15 velemajstora, ali to je već retkost, tako da ovaj turnir je sasvim solidna jačina. Videli smo kakva je atmosfera na šahovskom turniru u Slovačkom domu, a sad se selimo u centar gde se nalazi koleginica Maja Karan, a gde se održava manifestacija Topotom konja kroz vreme Plobačke Palanke. I evo nas u centru Bačke Palanke gde je u toku prva manifestacija pod nazivom Topotom konja kroz vreme plov Bačke Palanke. Više o ovoj manifestaciji reći će nam Maja Trbojević. Ova ideja traje već neko vreme, međutim sada se ove godine kristalizovao broj jakača u Bačkoj Palanci koji do duše imaju sada i veće kvaliteta nego prethodne godine i u radu i u odgoju konja i u svemu. Slučajno smo bili svi zajedno na sajmu ove godine na Novom Sadu gde sam ih ja posmatrala i razmišljala zašto da ne u svom gradu da prezentuju jednu ovakvu lepotu koju danas vidite. I tako smo došli do te ideje od 17. jula sa prijateljima, znači sa dvoje još ljudi mi smo realizovali ovaj program do danas. Vi imate i školu jahanja, koliko su Bačkopalančani zainteresovani za jahanje? Pa baš Bačkopalančani jesu zainteresovani, to evo pokazuju jakači koji sada prezentuju na konjima koji su malo jače karaktera, ali opet su uz njihovu smirenost i znanje uspeli da ih danas uprote u ovoj masi ljudi. A nije to samo među Bačkopalančanima, imamo mi dosta i Novosađana i Beograđana, tako da, kako ja uvek kažem, stalno nam samo konja fali. Da li će ova manifestacija da preraste u neku tradicionalnu? Pa iskreno se nadam da hoće, zato što, Bogu hvala, imamo ko da nastavi tradiciju. A ako Bog da, da uspemo da napravimo i konjičke igre do sledeće godine, to bi bila kruna našeg konjarstva u Bačkoj Palanci. Šta imate da kažete o ovoj manifestaciji?
Pa imam da kažem da mi je zaista čast da prisutujem ovoj manifestaciji. Ovo je manifestacija koje je udruženje Jašte sa ljubavom sa Sašom i Majom organizovala. Njihova inicijativa, njihov povod. Malo su svi pripomogli i zaista evo, možemo svi da budemo svedoci da je manifestacija uspela, da je izuzetno lepa, da krasi i umetnost i istoriju i neke lepe stvari koje su zaista za poštovanje. I drago mi je da ima jako puno dece i da su i deca učesnici na ovoj manifestaciji. Ono što mogu da kažem jeste da će lokalna samouprava naredne godine zaista dati više svog doprinosa da kako bi ova manifestacija imala što veći karakter, zato što to ona i zaslužuje. Dolazimo iz sela Tovariševa, Udruženje žena Božur Tovariševo, a inače radimo ručne radove i suvenire, izlažemo evo tkane, kecelje za folklor, razne zepice, flaše ukrasne, torbe pletene, odnosno heklane. Postojimo 10 godina, znači od 2014. godine. Poštovani gledalci, Dunavski bal se polagano privodi kraju. Mi smo opet ovde ispred sportske hale Tikvara, gde se očekuje početak koncerta Dare Bubamare. Pošto svi znaju da sam ja iskrena, što kažem, što na umu, to na drumu, moram da kažem da mi je Palanka, Bačka Palanka, posebno u srcu. Zašto? Mnogo ljudi, znači prijatelja, familije, bukvalno sad ti ne objašnjam, ali baš sam vezana za Bačku Palanku i često sam u Bačkoj Palanci, tako da ono, pogotovo što je to moja Vojvodina, ja kad sam ovde na mom, to je moj teren, znači ja bukvalno gde god odim, ja sam osjećam kao tuđa, ali bez obzira što me suda ljudi vole i prihvataju sve, osim nisam pevala u Budvi, bilo je ludilo, ovaj, danas sam sletela, ali kad sam ja u Vojvodini, onda to je nešto posebno. I kakvi su Palančani kao publika? Palančani su kao ljudi predivni. Malo pre sam ti rekla da mnogo imam prijatelja i čak i na novom CD-u koju spremam imam neke pesme koje su od našeg dragog prijatelja druga Voje, koji inače iz Bačke Palanke, a živi na Floridi u Americi, tako da, ovaj, eto, ako on ovim putom gleda, pozdravljam ga, Vojo Rasturićemo, ja sam rekla, kad izađu moje nove pesme, Voja postaje najveća zvezda, pošto su toliko dobre pesme i snimo svoje, tako da, ovaj, ono, Palančani, predivni ljudi, moja svekrva, koja, nažalost, nije više živa i su bili iz Bačke Palanke, ovaj, tako da, mnogo volim Palanku. Kaži nam, novi album je u pripremi sa Vojislavom Zorićem, kada se očekuje? Pa ovako, ja, pošto sam odlučila da to bude onako svegan album, u smislu Dara Bubamara je neki pravac, znači ja imam i Opasan i Kraj tačka i svi su tu, ja neću da ga vidim i verujem, ne verujem, sve bukvalno mogu da pevam i pop i R&B i sve, tako da ovo, za sada imam predivne pesme, imam baladu koja je latino, a to je Draste, imamo Deke Kostiće i Braje, jednu rumbu koja je onako rumba, kulturica, moderna pesma, odvoje tri pesme koje su ludilo, čak su za jednu pesmu radili aranžman na Floridi, ljudi koji rade za Britney Spears. Tako da, ono, ali je sve komercijalno, ni ništa zastranjeno, sve toliko pevljivo i ja kažem, ja jedva čekam da devojke, kad čuju pesme, to će biti non stop samo u auto moje pesme, 100% sam potvrdim, zato što su toliko pevljive, toliko imaju neku, neću da uredim nikoga, ali stvarno u zadnje vreme ima dobrih pesama, ali nema to nešto, ja kažem da te zavodi u srce, znači kad je brza pesma, kad je lagana i bilo koji aranžman, to mora da te nešto, da nešto osjetiš lepo. E, ja upravo sada osjetim to sad što sam snimila, pritom samo 4 pesme, ja trebam još 4 da snimim. Očekujem pesme od Romarija, koji inače radio pesme Zidu, očekujem od Baneta Opačića pesme, tako da onako, ja se baš onako nadam da će to biti ono, jedna od boljih albuma mojih. Eto, trudit ću se. Kaži nam, koju bi ti svoju pesmu izdvojila kao najomiljeniju? Ja verujem mi, toliko volim svoje pesme i vidim koliko ljudi vole, onda nekako ne mogu da izdvojim. Znači,
kad pogledam Koša sa Dunava, to je prva pesma. Onda kad svi su tu, ja ću da ga vidim, Zidovi, Vero, Nevero, Galama, Karijera, Opasan, Kraj tačka, Volim se što vole mladi, Polje jagoda, Ćuti ne govori, predivne pesme, znači, ono, bukvalno ne znam, ali ovako sad, recimo, kad bi se možda na moment pitala koja ti je onako najdraža, Zidovi. Zašto? Zato što je to stvarno svetska melodija i Marinin tekst, tako da me to nešto, eto, kad me neko pita, meni odmah Zidovi padaju na pamet. To mi je onako, eto, možda kažeš omiljena pesma. Košava sa i pesmu Košava sa Dunava, da li je nekad zapevaš na svojim nastupima? Redovno sad, pošto je to sada nova generacija koja dolazi, oni sada bukvalno, evo, juče u ambijentu u Budvi, klinci traže Dunav, traže Košavu sa Dunava. Ja gledam čoveče, oni su možda, ne znam, to je bilo 93. 94. A oni možda imaju sada 18 godina, koje su godište, znači, oni su bili ni rođeni tada, traže svi stare pesme. To je prosto nevjerojatno. Ja sam jako srećna što se meni vraćaju stare pesme, pa nisu to Kiša traže, pa Dunav, pa ne gleda me tako. Mislim, pesme koje nisu tad možda bile takvi hitovi, sad bi traže. Recimo, pre godinu i po dana, Mami, Mami je bio nenormalan hit odjednom. Nešto na TikToku su se snimali, Mami, Mami, to. Tako da imam eto sreću, što kažem, ne moram da snimam koliko imam pesama, a pošto sam ja jako ambiciozna i volim da idem napred uvek, onda ja želim da imam opet još bolje i još jače pesme. Kažem, odakle ti energija za tvoje nastupe? Ne znam, ti kažem iskreno, ne znam, svi me pitaju kako izdržam, danas je Maja Berić bila na aerodromu i svi su ono gledaju, ne mogu da veruju, ne znam, da ta publika mi daje energiju, ono što ja se stvarno umorim, zato što to nije samo bina, štikla, skakanje i to, nego putovanje, kašljenje aviona, spremanje, katastrofa, muškarcima je lako, oni izađu i čao, nema spremanja, nema ništa, ja dan pre nastupa moram nokte da sredim, kosu da sredim, šminku, pedikir, manikir, solariju, ne znam šta, tako da mnogo je teško i to ti kažem što baš mi to putovanje teško pada, ali nekako kažem ti kad izađem pred masu, kad vidim koliko me vole, to mi onda dobim tu neku energiju. I eto, možda je ta energija publika i vamo sam negde zadovoljna sa svojim životom zato što živa sam zdrava, ostvarena, najbitnije smo zdravi, imam predivnog sina, tako da ono, što kaže, stvarno je to istina, ustaneš, zdrav si, imaš šta da jedeš, dovoljno. Mislim, to sad ovako zvuči nenormalno, ali stvarno jeste. Ljudi misle da sam ja potpuno drugačija osoba, ali ja nisam. Meni to se život nametno, ali ja sam stvarno, meni samo svako jutro se prekrestim, kažem samo da sam živa i zdrava, ja i moja porodica, moj sin. Kaži nam za kraj šta Bačka Palanačka publika može večeras da očekuje. Jako dobru energiju, zato sam se večeras i obukla ovako na neku usku haljenu, onako baš da mogu da igram, da onako podignem atmosferu, da bude ludilo, tako da dobra energija, pre svega dobra pesma, dobar glas, dobar bend, bit će predivno, eto, sami ćete vidjeti. Hvala vam, ljubim te puno, mnogo si lepa, slatka. Pozdravljamo sve i vidimo se možda i sljedeće godine opet. I što bi rekao Đorđe Balašević, u Bačkoj Palanci bila je igranka. Dobro, nije bila baš igranka, ali je bio Dunavski bal 2024. Mi ćemo biti na istom mestu i sljedeće godine, a do tada nas pratite uz neke nove palanačke priče. Veliki pozdrav od ekipe Bordala BAP Vesti.